Gde danas radiš? Kod Mire Škorić, 250 dinđi sat peglam, brate, valjda neće da me ubije. Dobra lova. Ćao, vidimo se. Jo? Jao, neće da upali. Jao, k***a me ovo. Moram da izađem sad da popravim ovo. I krntiju više zaradim pare neke, brate, da kupim ovo. Tako. Tako je, majstore! Ohoho! Idemo, destinacija Mira Škorić Voždovac, 250 dinđi sat. Škorićka, karamela ovde. Evo, dolazimo, ljubavi, sada. Spremi pare unapred, jer vi uzimate isto pare unapred kad pevate. Pozdravljam te. Hajde. Vidimo se za par minuta. Ćao, ćao. Kraljica si, tu, stavi mi tako veš. Pa ti si luda, totalno. Da? Viš kako pera. Imaš jaš. Imaš jaš? Ima. Znaš šta, ovo je do 5 ujutrima da radiš. Čekaj. Sedi tamo, smiri se slobodno. Idi sve. Slobodno sedi. Mirka, pa gde si? Evo me. Šta radiš? Uživam. Pa znam da uživaš, blago te. Angažovala sam servis karamela. 250 dinđi ti je sad, da se slažeš. Dobro, za tebe imaš popust. 10% verovatno. Ne, 25. O, što si to divan. Jeli, Miro, 20 godina pevaš, je li tako? Da. A čekaj, ti ste pojavila, prvo pojavljivanje je bilo na... Raspevno jesen 86. Koje je to godine bilo? 86. S kojom pesmom? Ne sećam se imena pesme, verujem. Da, dobro. A šta je posle, koja ploča prva beše bila? Nije Prsten? Zašto nosiš Prsten moj? 89. sa Draganom Aleksandrićem, Niko kao mi. E, da, Niko kao mi. Još jedna pesma, još jedan album sa Draganom Aleksandrićem, Mi možemo sve, i nakon toga je bio spektakularni album Zašto nosiš prste moj 90. Ti si pevač baš sa izuzetnim kvalitetima glasovnim. Mislim da si opeglo tu majicu. Jeste, dobro.
Vrlo ljudi ceni, muzički stručnjaci, a i ljudi ovako koji slušaju tvoje pesme i muziku, kažu da jako dobro pevaš, da posjeduješ stvarno glasovne mogućnosti vrhunske. Reci mi... Ja sad treba da kažem, verovatno... Nemoj da me hvališ. Da. Hvala ti na komplimentu. Jel ti dosadio ovaj posao posle 20 godina? Pa iskreno... Jesi se malo morila od ovog posla? Iskreno, nikada ne može da mi dosadi. I kad bih prekinula se bavim, znači ovako ja, i da kad bih prekinula da uopšte snimam, dobro. Ja bih, verujem, dok se šminkam po kući, dok spremam ručak, sređujem kuću, ja bih verovatno pevala jer jednostavno volim da pevam. Ja ne znam šta bi drugog mogla da radim. Koje postoje nedostaci u ovom poslu? Šta ti neki put, šta ti se smuči neki put, dosadi ti jednostavno? Da li su to ljudi u stvari? Pa najiskrenije, znači trenutno stanje na našoj muzičkoj sceni je što se najmanje ceni kvalitet. Što zaista neko potpuno onako bezvredan. Kojim bre, koleginica bre, one su prvi put videle bre više spratnicu u emisiji City bre kod Boška. Ali pravi veliki ostaju i ja najteže trajati, ja trajem 20 godina i to je najveći uspeh u svemu tom. Ti si snimala i trajne snimke za Radio Beograd? Jes, isto. Bila sam počastvovana da, naravno... To ne može svako, to znam. Pa... To je snimila Đurišićka, ne znam, dosta Šaban, ovako kvalitetnih, Ana Bekuta, naravno. A reci mi, da li bi otvorila Manastirska vrata i da li bi neke pevačice koje su... onako misli da kažem, nepristojno obučene, da li bih ubacila u manastir? Otvoriš i manastirska vrata, kako se kažu tvoje pesme. Verovatno, ne moraš to. U redu je, to je trenutka za to. U redu je. Ne moraš, možeš tu posteljinu i piškire. Dobro, posteljinu, važi. Potrajaće tvoje peglanje u svakom slučaju. Pa do ujutru. Čekate pranje suđa, usisavanje i... Kaži mi, šta radiš obično ovako po ceo dan? Ja definitivno imam ispunjen dan, imam puno obaveze oko Milice, oko odvoženja, dovoženja i škole i tako dalje. Svako svoje slobodno vreme sam naravno sa njom, isključivo sa njom, naravno i sa svojim prijateljima, uvek se nađe vremena da ureduje. Tako da, nađe se vremena naravno za prave prijatelje, za neki izlazak. Da, izlaziš uveče. Veoma retko, ali znači postoje pravi prijatelji sa kojima izađem, ne bih, na večeru, na piće, do grada i tako. S kim piješ u stvari jutarnju kafu? Sama sa sobom. Isto kao. Ja dok ne popijem dve duple kafe, ja ne progovaram ni sa kim, tako da je potpuno sve jedno. Kad se budiš, koje vreme tvoje za buđenje? Oko 9, 10, ponekada i u 7, kad Milica ide prepodne u školu, tako da... Reci mi, Miro, kako si vaspitavala Milicu? To svakog pitam. Pa je ono što smatram da je ispravno. Ono što smatram da je ispravno. Ona je dobra devojčica, odličan je džak. Koja je Milica razred sada? Peti razred završava, da. Naravno sa odličnim uspehom. Dobro. Jel ti pomaže majka Mica, mislim, i Mile? Pa naravno. Pomaže oni i sestra Biljana, ja znam da ste jako vezana za njih. Naravno. I znam da oni isto pričuvaju. Pa svakako da nije pomoć porodice, majke, oca, sestre. Sestrića, Danila, svakako da prosto ne bih mogla sama. Ja sam stavila naočare da te kontrolišem kako ti peglaš, tako da... Posle ćeš da probeš. Pa da, nešto mi odavde to baš... Jel, a reci mi, jesi se uželela pesama Jelene Karleuš? Ja volim Jelenine pesme. Ne, ne, pa znam, zato ti pitam, ali voliš i imitacije, mislim, što je meni super. Pa ja sam tvoja škola. Hvala ti, ja sam to rekao, ja mislim da se ti ne ljutiš. Ti ja smo puno radili, ti ja smo puno putovali, ja sam malo od tebe krala zanat, ali svakako da nisam talenat, ne bih to tako bilo uspešno. Sada pripremamo treći deo Grand Cabarea, ja mislim da ćeš i ti biti uključen. E si spremala? Pa na jesen. Pa dobro, sad će biti u stvari, da. Na jesen spremamo, da. Tako da će to biti pravo ludilo. Može bre postavljati ta pitanja bre, nemam vremena bre ovde da čekam bre. Često putuješ? Da, nažalost. Da. Se plašiš od aviona? Da. Plašiš se? Ne, možda kao i koliko i ti, ali se plaši. Da, da. Pa dobro, i Nada Topčević se plaši, isto. Pa ima dosta nas. Znaš što bi rekla Sanja Đorđević da je bila kod...
nije kod psihijatra, da je ne uvredim, nego je bila kod fizioterapeuta. Ne, bila je u stvari, lečila se od tog straha koji imala, od aviona i da li ti misliš da to može da se izleči u stvari? Ili je to samo u glavi? Pa ne znam, ali ja znam da, ja sam pričala s jednim mojim drugom kapetanom koji je rekao da je to potpuno normalno i da što više letiš, da se što više i plašiš i tako dalje. To je potpuno kao normalno. A reci mi, ti voliš ovde, ti si na Voždovcu. Da. Kakav je vazduh? Divan. A reci mi, ti uleti neki put? Pa nije kao u gradu. Ja izuzetno volim deo grada gde živim, Voždovac. Da. I prosto kao da si negde ovako na selu. Aha. A kaži mi, ti uleti neki put, pošto je Marakana tu blizu, ti uleti ovaj lopta sa Marakane? Ne. Ne. Imaš puno prijatelja ili ne? Pa imam dovoljno prijatelja. Imam dosta poznanika, saradnika. Dobro. A prijatelja imam dovoljno. Ja sam zadovoljna. Jel te razočarali neki prijatelji? Se razočarala u neke prijatelje u stvari, u životu? Pa naravno. Da su te povredili? Pa to je prosto. A nisi očekivala prosto to da se desi? Pa to je prosto neminovno da te neko ne razočara, da te neko ne povredi u životu, ali ja to onako stoički podnesem i idemo dalje. Kako reaguješ? Biješ ili zaboravljaš broj telefona? Zaboravim, ali nikada ne oprostim. Kažem ti, idemo dalje. Ili se jednostavno ne javljaš na telefon, ili tako? A ne, nije mi to svojstveno. A ne svađaš se ti ni sa kim? Retko. Pa znam, ne svađaš se, mislim, ja sam stekao takav utisak da se ti ne svađaš, nego jednostavno završavaš. Retko, daj. Zatvoriš u stvari svoju ljušturu, pošto si rak, račica. Tako je. I onda tako odreaguješ, pretpostavljam, što se zatvoriš. Je li dobro ovo? Pa, ja ću onako vrlo rado da pogledam. Da pogledaš? Da. Majice su dobre. Ali to nije ništa po ivici, znaš, to kod mene, vidi, ja kad peglam, znaš, to mora vidiš ovako. Sad ćemo če? Ne, samo mora, mislim, ja nisam zadovoljna, bez obzira na taj popust koji imam kod tebe, ja bih to ovako, znaš, i ovako to sve mora da bude ovako. Pod konac. Pod konac, tako da moraš ponovo, ovo meni se ono ništa ne sviđa. Lepo složi, hvala. Dobro, baš. Miro, šta radiš u slobodno vreme? Gledaš filmove? Pa volim da pogledam neki dobar film, volim da slušam muziku, dobru muziku naravno, ne delim muziku na žanrove, nego na dobru i lošu. Dobro. Tako da, to je to. Ne volim da izlazim, najviše volim da sedim kod kuće ili da odem kod svojih prijatelja. E, ti si poznata kao pevačica bez dlake na jeziku. Ima ih na estradi, ali ne u toj meri. Voliš svoj stav u stvari da izneseš? Ne, ja imam svoj stav, da. Imaš svoj stav i kažem ti, ne voliš nikome da ćutiš. Pa nema razloga. Kad ti nešto ne odgovara, ti to kažeš. Naravno. S pola bre strade, pola sam pobila bre, s pola bre ne razgovaram bre. Zašto mrziš novinar? Ne mraziš, mislim, nego jednostavno ste povredili uopšte u ovom poslu, koliko radiš i u životu. Pa dobro, bilo je dosta onako na istina. Ja ne mrzim nikoga, znači ja imam jednu super saradnju i jednu korektnu saradnju sa novinarima i zaista se trudim. Dobro, ja sam grubo rekao. Pa ne, zaista se trudim da budem fair i korektna i tako dalje. Naravno da je bilo, znači, zabole nekada nekakve neistine i tako dalje, ali ja u principu budem ljuta, ali to prođe, ali zaista imam korektnu saradnju sa novinarima. Samo za ono, znači za ortodoksne laži, prosto reagujem na moj način. Dobro. A kaži mi, vodiš Milicu zoološki vrt i tako? Idemo, vrlo često. Vrlo često. Imamo kumicu Barbaru koja će sada u julu da napuni 2 godinice i mi zajedno sa njom stalno idemo u zoološki vrt. Aha, aha. Stalno. A recimo, li je priređuješ iznenađenja, ne znam, li je kupuješ, tako je, voli lutke ona? Pa sada više ne, sada više ne. Kumici Barbari poklanjamo stalno te neke Milicine najdraže lutke, igračke i tako dalje, ali ono sada ima nekakva druga interesovanja. Najviše voli da uči trenutno, voli da čita ozbiljne knjige. Jel? Da, da, da. A kaži mi, jel se hvali što je mama Mira Školić u školi? Ne. Ne. A da je zato što sam stekao utisak gde sasvim normalno reaguje
kad je sa tobom ništa ono, ni ti gleda ljude što te gledaju. Ne, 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 pa zato što je vjerovatno i navikla, a prosto ja kada idem u školu, ja idem na roditeljske sastanke, ja prosto nemam nikakve čak ni... Čak i ne vidim da me neko gleda ili da komentariše i tako dalje. Valjda su se ljudi navikli. Ali te pitaju njenih drugova i drugarica roditelji, jer ti prilaze tako pa te... Pa mi se svi poznajemo, znači svi roditelji... Da, sasvim normalno, znači razgovaraš i sa njima. Milicinih drugara, pa naravno i u kontaktu smo i to je potpuno normalno. Aha. Zaista. Ja, ovo je katastrofa, nikako ne mogu da uparim ovo, ide sa ovim. Pa, dobro. Pa dobro. Znači tako, reci mi, šta, koju zemlju voliš? Gde si bila recimo? Bila ceo si puno zemalja, ceo svet, nisam, celo Evropu. Recimo, nisam bila u Grčkoj. Dobro. Ja mislim da ću ove godine, ako Bog da zdravlja, spektakularno otići u Grčku i nikada nisam bila u Španiji. Nisi bila u Španiji? Da. Nisam ni ja. Pa imam želju, zaista imam želju. A od zemalja u kojima si bila, u kojima si putovala, koja ti se najviše dopada? Misliš na Evropu ili... Na Evropu, pa recimo Evropa pa ili... Pa Beč najviše volim. Beč mi je ono prosto čudesan grad. Zbog šopinga ili onako? Pa zbog svega. Zbog nekih bivših ljubavi. Pa ne, prosto volim, obožavam Beč i vrlo često idem privatno, poslovno, dopada mi se jako. Da, pa jeste vidjela kako Beč je meni super. Prater, pa onda kesne što se... Pa i zajedno smo 1000 puta išli, meni je super Beč. Ja volim. Prosto i nekako od Beograda je najbliže i brzo se stiže autom i... Dobro. Ja volim Beč. A što se tiče ovako svetskih ovih destinacija, lepa je Australija, lepa je Amerika. Dobro, ja volim i Beč i Miru Škorić. Da, da. Dobro, sad ne bude da ti se uvlačim ovako. Pa jeste, ali ti to jako ovaj... Loše peglaš, ali dobro. Nisam baš iskreno, nisam najzadovoljniji, ali dobro. Pa dobro, učinit ću ti 50%. Dobro, a onda može. Popust, onda može. Da. Pa znaš šta, treba ostati ujutru do 5. Pa, i sad ću... Pa imaš tu dosta posla, imaš... Ima krpe, daj mi bolje mi krpe i peškiri, ne vidi se kad nisu ispeglani, dobro. Mirka, reci mi, šta voliš da jedeš? Pa ja najviše volim da jedem ono kada ti spremaš. Hvala ti. Da. Mislim da kuvaš najbolje. Znam da voliš, da, hvala ti. Ali kaži mi, a šta voliš da jedeš? Je li ima nešto što voliš? Pa obožavam italijansku kuhinju, to je definitivno. Aha. Paste, špagete. Jeste, ti to najbolje spremaš. E, hvala ti. Ali najviše ono što recimo ja kada spremam. Dobro. Supa je obavezna. Domaću supu spremaš? Da, da, da. Ali se to uči, Mira? Nikako iz kesice, od majke sam učila. Od majke, pa naravno. Ali, znači, ja bukvalno uradim sve što uradi moja majka i ta supa ne bude opet kao njena, ali nadam se da ću je za koju godinu stići. Ne, ali Nica sprema stvarno super. Moja majka sprema najbolje na svetu. Jeste, ali tata sprema najbolju pršutu, ličku, pravu, ono onako. Pršuta, jeste. To mi je super, nasledno. Da. Dobro. E, sada, mogli bi da napravimo pauzu? Samo ti peglaj. Jeli, a kaži mi o festivalima, pojavljivalo si se... Sve najgore o festivalima. Sve najgore, da, a zašto? Šalim se. Bila si na Beoviziju, u stvari. Jesam, bila sam na Beoviziji. I meni je pesma sjajna. Jeste. Meni pesma mnogo dobra. Jeste, pesma je super. I ja sam doživjela nešto što ne želim da komentarišem, to kako sam se osjećala, da sa takvom pesmom, sa... Takvim stylingom jednostavno ne uđem u to finale, znači za borbu za pesmu Eurovizije, ali dobro, to su neke više sile. Ja samo želim da dokažem i ovih dana očekujemo taj sudski rasplet. Jel? Pa to je završilo na sudu. Da, to će ići na sud. Samo želimo da kažemo da... A možda će izbati na mene da završi. Ne, prosto ja sam... Ja samo želim da se dokaže da je polufinale bilo neregularno, ništa drugo. Drugo me ništa ne zanima, inače sam jako srećna zbog Marije Šerifović. Molitva je divna pesma. Dobre, da. Jesi mi ti, hoćeš spremati Mariju? Možda imitaciju? Ko? Ti. Ne. Za Grand Kapare? Ne. Ne. Znam. Šta slušaš u slobodno vreme? Koju muziku? Šta slušaš u stvari? Da li je to muzika? Slušam samo dobru muziku.
ne delim na pop, folk, rock. Koje pevačice naše slušaš ili pevače možda, ne znam, šta više preferiraš? Super mi je, Saša Kovačević mi je super, volim Vladu Georgijeva, neprikosnovenog Željka Joksimovića. Dobro. E pa da, Željko ti je dao pesmu, jednu ili dve? Dve. Volim Željka, volim ono sve što je kvalitetno, iskreno. Jel ti se pije kafa, mogla bi da... Pa mogli bi da popijemo kafu? Mogli bi. Da, mogli bi da popijemo kafu. Možete. Izvolite, kuhinja je tamo. Sviđa kafa? Nisam još probala. Ajde, probaj pa da mi kažeš ocenu. Jer mogu da se razvedem pa da se ponovo oženim. Nema potrebe. Nije provrela. Žurio sam. Ovo je teško neko zrnevlje, ali nije provrela. Mislim, malo mlaka, pa šta fali? Divno. Kao Nesa Turska je, u stvari domaća. Mirka, srpska, da, srpska. Reci mi, smatraš neki svoj potez u životu pogrešnim? Krstao sam se od zrnevlja. Šta smatraš u životu, u stvari, da si pogrešila, nešto što bi ispravila? Pa, puno toga. Živ čovek svaki greši, ali trudi se da neke greške ne ponavlja, tako da svako greši od nas. O pameti su, u stvari, čovek, jel da? Naravno. Recimo, imala si duete sa Cecom, pa sa Brenom, sa Brenom, da, u stvari to nije duet, to je bio Brena, trio. Vesna Zmijanac, Brena i ja, da. Vidiš Vesnu? Čujemo se s vremena na vreme, da. Ne ideš na Bukulju? Pa nemam vremena, vrlo rado bih. Da, Acom Lukasom. Da, Acom Lukasom. Isto sa njim si snimila. A imaš u planu... Željko Bebek. Željko Bebek, da. Imaš u planu još neki duet? Imam. Da uradiš? Imam, ponovo sa Acom Lukasom. Opa! Super. A koja više pesma onako voliš da pevaš? Da li malo tužnije ili, pošto vidim, balade u stvari? Pa najviše volim balade, iskreno. Najviše volim balade i to su pesme koje ostaju uglavnom. Pesme koje se slušaju, koje su uvek onako lepe. Ja volim balade, ali volim i dobar narodnjak, volim dobar pop, volim muziku prosto, jednostavno, volim da pevam. Šta slušaš u kolima, pošto znam da voliš da se voziš i kad nemaš nekog posla, znam da voliš po gradu da voziš. Pa volim da se vozim ako nemam nekakve obaveze, ako sam recimo taze izašla iz studija, imam neki dobar promo snimak, e onda sam u stanju da napravim 200 km bez veze i da ja to sve jako dobro čujem u autu, pošto napravim tako, kao da imam studio u autu. Ili ideš u Liku? Svake godine, minimum 5-6 puta godišnje. A kako reaguju tamo u Hrvatskoj kad te vide? Došla na Mira Škorić, mislim, kako oni... Obično kad pravim prekršaj, onda podelim CD, šalim se. Dobro. Normalno, potpuno normalno. Traže ili CD ili tako nešto, slikam se. Ne naplatiti naravno kaznu. Pa dešava se i da platim kaznu. Pa da. Kao i ovdje. Pa da. Za pogrešno parkiranje i... Uvek si volila dobre automobile, to znam. Da, to mi sećaš. I uvek si volila, ja se sećam da sam ja jednu imitaciju imao sa BMW-om. Me se sećaš, htio sam da pregazim jednu pevačicu koja je bila na kombajnu, ali ovaj sa BMW-om. Pa ne znam, meni su automobili fetiš kao što ti voliš, ne znam, određene stvari, kao što ti voliš da uđeš u Dolce & Gabbana. Da. Tako ja volim jednu firmu i obožavam tu firmu i samo bih to vozila. Pa jeste, mislim, dobar je auto i ti strašno dobro voziš. Hvala. Mi se jako dopada što ti u stvari muški voziš. Hvala. Nisi mi tiljava kad voziš auto, to mi se jako dopada što se vrlo... Temperamentna, energična kad voziš. Ali sada dosta sam onako prilagodila brzinu, valjda godine stižu, pa sam se uozbiljila čak i u vožnji. To zbog naočara? Da ne vidim ništa. Šalim se.
Voliš da voziš u stvari? Volim, da. Volim da vozim i navikla sam da vozim i kad putujem i na put, kad radim. Uglavnom kad se ide inostranstvo, definitivno se leti avionom, jer mora. Ali kad idem na more, kad idem, uvek organizujem tako da idem automobilom. Ja sam njemu kola dala, očistila i oprala, drugu vozi sad u njima i spala sam baš budala. Ako neka nek je vozi, nek dobije krču nozi, u banderu nek se puknu, pa od muke neka crknu. A reci mi, ti sve sama radiš, stvarno si sposobna za sve u životu što si radila i za svoj uspeh, ni preko koga nisi došla, nikada te pričate nisu bile te vrste, uvek si sama se probijela kroz život, što je vrlo interesantno, jaka si strašna osoba, a pritom si jako kvalitetan i čovek i pevač. Hvala ti. Pa ne, smatram da nije to samo moje mišljenje, nego mišljenje ljudi i mojih prijatelja i uopšte ljudi koji te poznaju. Puno pomažeš ljudima. Uopšte, ne na estradi, ne mislim znači na estradu, mislim na neke ljude koji su van posla ovog, koji nisu poznati. Ali znam da si vrlo onako spremna da pomogneš. Pa ne znam, čovek uvek treba da... Da se to vraća? Pomaže ljudima, pa vraća se, vraća se. Volim da činim dobra dela i srećna sam kada nekome nešto pomognem i učinim. Da, da, da. Dobro. Će da krenemo šolju da bodemo želje. Pa nećemo, ja pretpostavljam da bi ti sa mnom do sutra ovako ćaskao, a u principu tebe čeka posao. Mora da se radi, poslije će da ubodemo želje. Tek na kraju kada završiš posao. Pa negde oko 5 ujutru. Da ti pitam, kaži mi, nikada menadžera nisi imala? A zašto? Pa jesam, ja sam imala određene ljude kad sam radila solističke koncerte. Pa ne znam da. Pa ne, kad sam radila velike stvari u Beogradu, koncerte, turneje i tako dalje, solističke, onda tu naravno mora da postoji tim ljudi. A definitivno, kako su vremena došla, ja imam uvek određene ljude koji meni pomažu i koji rade sa mnom i rade za mene, ali... Samo kad su bitne stvari ima menadžera, zaista. Da, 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 da. Imaš neku dogodovštinu negde kad si putovala, nešto ti se dešavalo, ti si puna uvek nekih dogodovština, mislim, ajde dok ne krenem da bereš sudove. Pa mislim, nedavno sam krenula za Hrvatsku. Dobro. I prosto divna ti je šolja. Preznina, neki teret mi... Ne znam da gledam šolja. Da? To je tako nešto bilo za Uskrst, to jest. Dobro. Moja porodica je bila u Lici i to je tako bila odluka, hoćemo, nećemo, sestra Milica i ja. I hoćemo, nećemo, hoćemo, nećemo, uglavnom i tako kao bez glave pođemo i dođemo na granicu i prosto shvatim da sam zaboravila dokumenta. Sva dokumenta, i vozačku, saobraćajnu, pasoš, sve. I onda naravno vratila sam se nazad. To je verovatno, ali opet kažem, ko zna zašto je to tako trebalo da bude, verovatno, verovatno je to negde tako bilo zapisano da će se desiti, u principu super što se tako nešto desilo. Stalno ima bisera samo. Stalno. Miro, reci mi, ima li mesta u tvom životu za neke ljubavi? Naravno da ima, ja bih te sada zamolila da pređeš u kuhinju, sudovi, šerpe, sve te lepo tamo željno čeka i dosta si rečeno učinjeno. Ja sam tvoja loša procena,
Skini na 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 na, jer nije važno da sam tvoja na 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 na. Malo dozdo, malo dozgo, malo dozgo, malo dozdo. Tu ću malo da se odmorim. Pa ja bi da krenem, da se pozdravimo. Hvala ti. Hvala i tebi što sam primila da radit ćemo. Vidimo se. Šta? Ajde. Slatka si. Čekaj. To se zaboravio. Zaboravio se. Prijetno. Ćao. Zidar, mogao sam biti ja. Servis karabela.